pozdrav. Ovo je Kušadas, mesto kome ću biti do petka. U petak ujutru krećem za Antaliju. Naravno, bit će teško jer samo po sebi svako stopiranje je teško. A posebno ovo moje jer je veoma dug put. Iz Antalije ići ću brodom do Kipra. A sa Kipra imam brod koji vodi do Haife. Mesto u Izraelu od koga ću krenuti pešačiti. Zato vas molim da podelite ovaj klip, da što više ljudi vidi, pomogne našoj maloj Dori, jer joj je neophodna stvar u našoj pomoći, da bi u što kraćem roku skupili novac i da bi ona krenula na vežbe koje su joj neophodne. Zato vas molim, ljudi, pomozite.